Mi smo odlučili da ipak odustanemo od Super B lige zato što su nam i savez zajavili da je potrebno uplatiti 160.000 dinara da bi učestvovali u Super B ligi. Doneli smo odluku da je to previše novca i onako kuburimo sa parama, tako da ćemo ove godine igrati prvu ligu. Eventualno ako se ne dođe do nekih promjena u savezu, da možda odluče da neko igra. Je li to bila praksa i ranije da uplaćujete tako kotizaciju ili? Pa jednom je bilo, igrao se Baraž, platili smo da igramo Baraž, na kraju smo ušle obe ekipe, iako smo platili za učešće u Super B. Dobro, ko će igrati tu prvu ligu, otprilike da ne bacamo neke timove? Pa tu su Kruševac, Žitorađa, Vranje, Leskovac, mislim da je Bela Palanka tu sad, ima tu, to su ovi... Dobro, i da stasaju ove mlađe, vidim da su one tu, tako da, da. Možda je ovaj dobar potez, da kraj krajeva nije samo pa, dobar. Tako već smo i mi doneli odluku da uključimo više dece u naš pogon, da idemo u školama, da se prikupe što više mladih igračica, da oformimo, kao što je od uvek bilo, da više naše dece učestvuju u timu. E sad, da li se zna kad će početi ta prva liga? Ja mislim da se još nije zvanično doneta odluka, ali mislim da će u septembru nekad biti. U septembru? Da. Dobro, hoćete li izdržati do kraja finanski? Teško. Mnogo teško. Dobro, mora će neko pomogne. Ako pomaže drugima, mora i vam. Pa, više puta smo se obratili drugim preduzećima, ali retko koji izađe u susret. Samo gradske pare i ništa da, više. Da. Mako, neka sa srećom, neće ti biti lako, ali... Neće biti lako i ova... Nikad nije bilo lako. Nije. I ova prva liga isto nije, traži mnogo izdvajanja, mnogo financija, tako da je mala razlika od Super B lige i prve lige. Da. Evo, ovom prilikom isto bih se zahvalio vama što ste uvek uz nas i evo, pozivam sve dobre ljude koji su u mogućnosti da pomognu klub. Pomognite ženski rukometni klub, ljudi.